Živopisno planinsko selo Kamenica, udaljeno od Kragujevca oko 30 km, prepoznatljivo je po izuzetnim prirodnim lepotama. Oranice, pašnjaci, šume i livade okružuju domaćinstva u kojima živi oko 300 stanovnika. Život ljudi u ovom mestu svodi se na uobičajenu ruralnu svakodnevicu. Uzgoj stoke, rad na ratarskim kulturama, na voćnim zasadima, poznat je svakoj seoskoj kući. Veliki broj domaćina bavi se sečom i prodajom drva. Iako na prvi pogled za onoga ko dođe u ovo selo sve izgleda bajkovito i idilično, jer je priroda nestvarno raskošna, život ljudi u Kamenici je mukotrpan, jer svaki stanovnik ovog sela prihod ostvaruje višesatnim dnevnim radom u poljoprivredi. Kamenica je nekada imala mnogo veći broj stanovnika nego danas. Žila Kucavica je seoska škola u kojoj su se obrazovale mnoge generacije iz ovog i susednih sela. Ranijih godina škola je bila puna đaka, ukazuju sada već pohabane požutele školske fotografije. Vremešni stanovnici rado se sećaju svojih školskih dana kada su se deca tiskala u malim učionicama u želji da steknu prva znanja u 4 razreda. Retki su odlazili na dalje školovanje iz svog rodnog sela. Rođen sam 1936. godine. Išao sam u školu ovde 4 razreda osnovne škole. Bilo ovde 24 đaka u 36. godište, a imalo je 35. i 34. i 33. Bilo je dosta đaka, imalo je 4 odelenja. Učitelji su bili Milinko Sečković i Ješo Pljakić. Oni su učili prvi razred Ješo i treći, a Milinko učitelj drugi razred i četvrti. 4 godine sam išao u školu, tu više nisam išao, čuo sam stoku. Nisam išao dalje u školu. Ja sam rođen 35. godine, živim od stalno sam tu, u školu išao ovde i tu imalo nas, možda imalo 70 djaka, bio je Kneževac sa nama i on isto. Išli i pre i popodne u školu. Nama je bilo od 8 minuta do 4 uveče. Smo išli u školu. Broj učenika u osnovnoj školi u selu Kamenica, koje je izdvojeno odeljenje Kragujevačke škole 21. oktobar, ranijih godina je bio toliko mali da je bilo pitanje da li će škola opstati. Demografski odlivi trajali su godinama, pa je pretila opasnost da se zbog malog broja dece u selu škola potpuno zatvori. Raduje činjenica da se poslednjih 10 godina broj mladih ljudi koji su ostali na selu uvećavao, mnogi su se vratili iz grada i život nastavili u porodičnim kućama. Vrlo se rado vraćaju, vidim da postoje porodice koje su ipak se vratile da žive i da svoju porodicu održavaju na svom vekovnom ognjištu u selu kod svojih roditelja i predaka. Raduje i činjenica da smo danas zatekli mašine, roditelji, ljudi dobre volje su se okupili oko škole da urede školsko dvorište. Pa kad su deca u pitanju, uvijek je slogan na zavidnom nivou. Hvala Bogu da imamo ljude dobre volje i ljude koji potiču iz Kamenice, koji su uspešni i privrednici i doktori i ljudi uopšte pomažu. Školu smo renovirali pre par godina tako tim sredstvima, ove godine stalno ulažemo nešto novo da obezbedimo našim potomcima, našoj deci podjednako dobre uslove kao što imaju deca i u osnovnim školama u Kragujevcu. Škola u Kamenici danas ima 14 učenika. Učiteljica koja radi sa njima nastavu organizuje sa đacima sva 4 razreda u isto vreme. Učionice su velike i svetle. Deca su pokazala kreativnost i ukrasila školske panoje svojim radovima. Inventar je nov.
Školarci iz seoskih sredina prepoznatljivi su po dobrom kućnom vaspitanju, ali i po marljivosti, jer mnogi od njih rade i teške poljoprivredne poslove. Za razliku od gradske dece, deca na selu usklađuju rad oko stoke, kućne poslove i školske obaveze. Mnogi od njih su veliki oslonac roditeljima koji prihod ostvaruju u poljoprivrednim poslovima. Sva planinska sela pa i Kamenica imaju rasute kuće po zaseocima, a đaci pešaci prelaze dug put kako bi došli na nastavu. Ovo su toliko divna deca, toliko pitomi ljudi, jako dobri za saradnju, jako se dobro organizujemo. Evo sad smo sredili kompletno cijelu školu, imali ste prilike da vidite da je škola renovirana, obnovljena, da su evo i danas dok mi snimamo ovu emisiju u toku radovi ispred i oko škole za uređenje prostora oko škole, tako da ovo je zaista jedan melem za dušu, kako bi rekli. Znači zaista sve te teške stvari se zaborave onog trenutka kada se stigne na posao i kada se uđe u učionicu, onda sve to što je teško prosto ostane iza nas. Ova deca su izuzetno vredna, jako poslušna, jako lepo vaspitana pre svega. Ovo su deca koja prosto uče da rade u timu, da budu složni, da veruju jednim drugima. Ovo su deca koja su prosto sva četiri razreda u istom odeljenju. Oni se jako pomažu, jako se vole, upućeni su jedni na druge. Kada sve to završi kod kuće što imaju, onda dođu u školu, uvek su vedri, nasmejani, nikad nisu neraspoloženi, uvek su spremni za rad, retko kad se desi da budu umorni, melanholični, za razliku od deca u gradu koja često dođu u školu neispavana, nenaspavana, nisu doručkovali, ne mogu. Ova deca zaista dođu tako orna za rad i spremna svaki put u školu i prosto vas njihova ta energija i njihov osmeh razoruža kako uđete na posao. U školi radi izdvojen deo ustanove za decu Nada Naumović i vrtića Leptirić iz Kragujevca. Nekoliko mališana priprema se za polazak u školu. Angažovanjem ustanove, škole, roditelja, ali i donatora, deca koja pohađaju predškolske aktivnosti imaju puno igračaka i didaktičkih sredstava za rad. Najmlađima društvo pravi dečija ljubimica Mačka Lola. Ove godine u Kamenici imamo 5 preškolaca. Deca su stvarno radna, poslušna, vredna, izlaze u susret svim radionicama, priredbama. Sarađujemo vrlo lepo sa decom školskog uzrasta, sa učiteljicom. Roditelji su uvek tu za svaki vid saradnje. Tako da svima bih preporučila da dođu i da vide, i ako imaju naravno priliku meštani sela da dođu i da upišu svoju decu u školu ortopraškosti. Mi koji smo možda prvi put u ovoj školi, kada smo ušli u ovu učionicu, prosto se podseća na gradsku sredinu. Zapravo, ova deca se uopšte ne razlikuju od svojih vršnjaka koji pohađaju predškolsko vaspitanje u gradu. Tu je puno igračaka, didaktičkih sredstava, ovih bojanki. U čemu je zapravo razlika ili razlike uopšte nema? Razlike u stvari nema, samo eto na prvi pogled sam prostor, nije soba vrtića, nego i učionica, ali mi smo zajedničkim snagama ovaj naš prostor oplemenili svim igračkama, naravno u saradnji sa gradskim vrtićima koji su nam i donirali igračke, sredstva, bojanke, potreban sav materijal, ali i roditelji su tu učestvovali u svemu tome, tako da mi smo naš prostor prilagodili deci tog uzrasta i stalno radimo i na tome da što više obogatimo naš prostor, kao i svaki kutak za igru, da bi deci bilo sve to dostupno i što možda je naravno dostupno deci u gradskim vrtićima, a ovoj deci ovde nije baš toliko često dostupno, tako da se trudimo da njima što više omogućimo te neke stvari koje su im manje dostupne od gradskih vrtića. Izborni predmet veronauka organizovan je u novosagrađenoj seoskoj crkvi u koju deca rado odlaze sa veroučiteljem. O hrišćanstvu i pravoslavnoj veri slušaju priče koje su prilagođene njihovom uzrastu. Pa ja moram reći da smo ovde u Kamenici, da kažem, u velikoj prednosti. Crkva nam je jako blizu škole. I eto, imamo priliku da jako često dolazimo u crkvu, što je za veronauku velika stvar i osnovna stvar, da deca dolaze u crkvu, da dolaze na bogosluženja
i evo svaki skoro veći praznik mi ovde dolazimo zajedno sa decom, budemo na službi i deca zaista žive jedan pravi hrišćanski život kakav bi trebalo da bude, što kaže, među svima nama. Nije lako usvojiti apstraktna znanja koja nisu okom vidljiva. Teško je i veroučiteljima da deci približe osnovne elemente pravoslavlja koji se uče na časovima veronauke. Kako deca usvajaju ta znanja obzirom da sve nije materijalno dostupno, opipljivo i vidljivo? Pa da, upravo ova naša prednost dolaska u crkvu jeste u stvari prava stvar za versku nastavu i uopšte za našu veru. Jedino ono što možemo mi da uradimo jeste da deca dožive to u svojim životima, ono što je neopipljivo, ono što nije vidljivo, možemo da doživimo srcem i umom upravo ovde u crkvi. I zato smo, kažem, u velikoj prednosti ovde u Kamenici, jer nam je crkva jako blizu škole, tako da je veronauka u stvari dobila svoje pravo mesto na liturgiji, na službi i u hramu Božijem. Posle nastave, deca žurno odlaze svojim kućama gde ih čekaju brojne obaveze. Teodora i Nikolina Jeftić, devojčice iz Kamenice, žive u višečlanoj porodici. Starija Teodora pomaže ukućanima u radu oko stoke, dok je mlađa Nikolina uglavnom na usluzi majci kojoj pomaže u kućnim poslovima. Ja kad ustanem ujutru, ja idem napolje, uđem u štalu, čistim štalu, ranim ovce, pojim svinje, pustim kokoške. I posle se spremaš da kreneš u školu. Reci mi, jel voliš ti da radiš ove poljoprivredne poslove? Volim. Voliš životinje? Da. Koji ti je posao najlakši, šta najviše voliš da radiš oko životinje? Volim da ranim ovce najviše. Jel ih čuvaš, jesi čobanica? Ponekad. Jel ti dosadno? Nije. Imam tri devojčice, dve idu u školu, najmlađa ne ide. One ujutru ustaju u 6:30, spreme se za školu, doručkuju i kreću oko 7 sati. Treba im 45 minuta najviše da stignu do škole. Kakvi su đaci? Pa te dobri su, odlični su. Da li rade obe po kući, podeljene su kada je reč o poslovima? Pa da, Teodora više voli da ide tamo sa dedom oko stoke, Nikolina, ona pere sudove, usisava, sređuje kuću, pomaže mi tako. Deca na selu dosta rade, a pritom postižu i dobre rezultate u školi. Pa da, trude se. Dečaci koji žive na selu od najranijeg uzrasta uče da rade u domaćinstvu od starijih. Lazar Gavrilović je u Kamenici poznat kao marljiv dečak koji dobro poznaje gotovo sve poljoprivredne poslove, iako ima svega 10 godina. Škola je udaljena 2-3 km od kuće i kad dođem kući ja prvo ostavim rano, skinem jaknu, presvučem se i onda pomognem tati, čistim štalu, ranim ovce, svinje, čistim svinjama, vozim traktor i tako. Kad si ti naučio da voziš traktor? Pa kad sam bio mali, deda me je učio i tata i tako sam naučio da vozim traktor. Koliko si tada imao godina? 6-7. A sada koliko godina imaš? 10.
I reci mi, da li je teško obavljati poljoprivredne poslove i plus ići u školu i učiti? Pa malo. Kad ti stigneš da učiš? Pa kad se završi. Šta radiš? Pišeš domaći, radiš sve što treba? Da, što treba da provežbam i tako. Jel neko radi sa tobom ili sam radiš? Pa pomaže mi brat. A kaži mi, da li je teško ići u školu i raditi, odnosno kakve rezultate ti u školi postižeš, kakav si učenik? Vrlo dobar. Šta će biti kad završiš školu? Hoćeš da ostaneš na selu ili više bi volao da živiš u gradu? Na selu. Zašto? Pa jer je čisti vazduh i lepše. Kuća porodice Đorđević udaljena je oko pola sata hoda od škole, a devojčica Neda svakoga dana prepešači i po nekoliko kilometara. Po povratku iz škole kod kuće je čekaju brojni poslovi. Pomažem mami oko sudova, pripremam zajedno ručak. Idemo oko stoke isto zajedno. A šta radiš oko stoke? Pa ja hranim jagnjiće i mazim se. Dobro, znaš ti kako se sprema ručak? Jel bi umela sama? Pa umela mi na neki način. Šta bi umela ti da spremiš? Pa... salatu, tako to. Dobro, a kaži mi kad dođeš iz škole i kad završiš sa poslovima kod kuće. Šta radiš? Jel učiš, vežbaš, pišeš domać? Učim prvo. Jel imaš vremena za to? Ponekad. Ponekad i nemam. Uh-huh. A jel hoće učiteljica da ti oprosti kad ne uradiš domaći, zato što moraš da radiš oko stoke i da pomažeš mami? Jel hoće učiteljica da oprosti kad ne uradiš nešto? Hoće. Uh-huh. A kaži mi, kakav si ti đak? Kakve su tvoje ocene? Pa, onako, dobro. Jesi vrlo dobar đak, odličan, dobar, kakav ti je uspeh? Pa, onaka, nije baš dobar. Jel bi mogao da bude bolji? Da, ali prošle godine je bio mnogo zaista bolji. Dobro, jel imaju deca koja žive na selu vremena da uče ili moraju mnogo da rade? Pa ja bih rekla da imaju više vremena da uče. Jel rade deca u selu puno? Jel znaš ti decu koja puno rade u selu? Znam samo Lazara da puno radi, mnogo. Jel on to vama priča kad dođete u školu? Ba da, i ponekad ga i vidimo kad idemo u školu kako radi. U poseti đacima pešacima iz Kamenice dolazimo i u domaćinstvo Pljakića, u kome je četvoro dece. Devojčice različitog uzrasta žive sa roditeljima i bakom. Najstarija Ivana posvećena je kućnim poslovima. Ume da umesi hleb, kuva ručak, a često pravi i kolače. Ona brine o mlađim sestrama. Ja ne volim oko stoke, ali volim u kući. A šta radiš? Perem sudove, brišem prašinu, mesim hleb. Umeš da praviš hleb? Da. Kako se pravi hleb? Stavim brašno, stavim malo soli, vode i stavim kvasac i umesim. I znaš i da ga ispečeš da. Sve? A kaži mi, kad si to naučila? Sa babom, u Pljakićima. Koliko si godina tad imala? 7. A sada imaš? 8. Dobro, a znaš i kolače da praviš? Da. I to sam čula. Kako se prave kolači? Šta ti mesiš? Kiflice. Stavim brašno, stavim malo vodu, stavim šećera malo i kvasac. I ispadnu ti lepo? Da. I šta kažu tvoje sestre, tata, mama, baka, jel svi se posluže? Šta ti kažu, te pohvale? Da. A kaži mi, da li stigneš da učiš? Da. Kakav si đak? Vrlo dobar. Jel imaju deca koja žive na selu puno posla i da li mogu da stignu da uče i da postignu sve zadatke i ono što im se zada u školi? Može. Jel imaš vremena i da se igraš? Da. Šta se igraš? Najčešće se igramo fudbala, između dve vatre, naljuti se čoveče, mice.
Devojčice su veoma vredne i marljive. Po povratku iz škole obave domaće zadatke, nauče lekcije, pa prionu na poljoprivredne poslove. Kažu, ima vremena i za igru i zabavu. Pomažem im da ubace ovcama seno i kad zatvaraju ovce da im pomognem da zatvore. A da li je to teško? Ne. Da li ti to voliš da radiš? Da. Jel ti smeta to što radiš ili voliš? Volim da radim. Kaži mi, jel ti razmišljaš o tome da volela bi da živiš u gradu ili bi ipak volela da ostaneš da živiš u selu i da brineš o životinjama? Da ostanem u selu da brinem o životinjama. Jel teško u školi, jel ti stigneš i da radiš sa tatom i mamom oko štale, oko životinja, oko te brige, a da li stigneš da učiš, ili imaš vremena da učiš? Da, imam da vremena da učim i sve. A da se igraš? Da. Šta se igraš? Pa igram se fudbala sa Ikom i trčimo, kad nekad trčimo po bljakićima, na koje ja prva stigne do babe. Je li ima puno dece ovde? Da. Šta se sve igrate? Igramo se na ljuci se čoveče, pa igramo se sakrivanja lopte. Je li lepo u ovom tvom selu Kamenici? Je li uživaš ovde? Voliš što živiš ovde? Da. Škola u Kamenici imala bi i veći broj učenika da decu iz sela roditelji ne upisuju u susedna mesta koje se nalaze bliže njihovim domaćinstvima. U posljednjem periodu vidi se porast mladog naraštaja našeg sela, što svedoči podela paketića. Imali smo od bebe do četvrtog razreda 34 četvoro dece i imamo 6 učenika koji pohađaju osnovnu školu od 4. do 8. razreda u Barama. Trenutno u školi 15 učenika, s tim što imamo jedan problem da smo raštrkano selo, pa dosta naših učenika iz udaljenih zaselaka putuje u školu u Vraćešnicu ili u Bare. Roditelji ipak odlučuju da idu u susedna mesta, a ne u selo u kome žive, zato što im je tako lakše i jednostavnije. Pa lakše jeste, jednostavnije nije, jer su oni vezani za svoje ognjište i za svoje selo. Život dece iz planinskih mesta potpuno se razlikuje od njihovih vršnjaka koji žive u gradu. Brojne obaveze i rad na poljoprivredi obavljaju sa velikom voljom i entuzijazmom. Posao nezamisliv za gradsku decu ocenjuju kao lak i jednostavan. U selu nema zabavnih sadržaja, prodavnice, mnogi putevi su pod makadamom, do grada je teško doći bez pratnje roditelja. Na pitanje da li posle školovanja žele da odu iz rodnog sela, svako dete reklo je da neće. Školarci koji žive gradskim životom imaju na stotine želja, mnoge su teško ostvarive. Deca iz Kamenice imaju samo jednu, da u školskom dvorištu stariji postave ljuljaške i klackalice.